Jednog sasvim običnog lepog dana gradić Chestermill u američkoj državi Maine neobjašnjivo je odsečen od ostatka sveta nevidljivim poljem sile. Avioni padaju pri kontaktu sa njim, a jednoj baštovanki odsečena je ruka kada se kupola spustila na nju. Ljudi koji obavljaju poslove u susednim gradovima odvojeni su od svojih porodica. Niko ne razume šta ova tajanstvena ograda predstavlja, odakle potiče i da li će ikada nestati. Del Barbara, veteran Iračkog rata, a sada kuvar, moraće da se udruži sa nekoliko neustrašivih građana. Vlasnicom novinskog lista, Julijom Shumway, jednom medicinskom sestrom, jednom odbornicom i trima hrabrim klincima. Nasuprot njima, Jim Rennie, političar koji ne preza ni od čega, pokušava da u rukama čvrsto zadrži uzde moći zajedno sa svojim sinom koji krije zastrašujuću tajnu. Međutim, najveći protivnik jeste sama kupola, jer stanovnici Chestermilla ne samo da imaju malo vremena, nego ono neumitno ističe. Dinamičnost i dinamiku ovog dela zavise od toga kako se likovi ponašaju u situaciji u kojoj se nalaze. Ona pokreće radnju i talas različitih osjećanja. Kupola nije kriva za to što su neki ljudi sposobni za silovanje i ubijenje, ali jeste natarala ljude da na takve stvari gledaju drugačije. Kingovi likovi nikada nisu bili nešto posebno slojeviti, ali ipak igraju svoju ulogu vrlo dobro. Čak i ako od knjige niste dobili zadovoljavajući kraj, bit ćete zahvalni piscu što vam je na tako plastičan način opisao onu gadnu stranu ljudskosti. Horor u romanu Pod kupolom krije se u tome što se u tom gradu za silovanje ne odgovara, što postoje oni koji apsolutno nikada ne odgovaraju, što se religiozne dogme interpretiraju po slobodnom nahođenju ljudi na vlasti, što maloletni obavljaju prljave poslove kriminalaca, što niko nikada ne reaguje. Još jednom, King nam je pokazao da se pravi horor krije u nama samima. Ukratko, vama Pod kupolom možda neće biti tako strašna knjiga, jer i onako već živite u Chestermillu. A koliko je to zapravo jezivo, samo po sebi je već neka druga priča. Chestermill je blisao pod jutarnjim suncem, kao da je jutros podignut. Tako izgledao Claudette Sanders sa visine od 700 metara na času leta. Automobili su grabili glavnom ulicom, namigujući pod sunce. Činilo je se da će oštri toranj kongregacione crkve svakog časa razirati besprekorno čisto nebo. Sunce se odražavalo na površini reke Prestil, dok je Seneca 5 letela preko nje. Voda i avion su svetli grad po istom dijagonalnom kursu. Čak mislim da sam videla dva dečaka pored mirovnjačkog mosta. Pecaju. Osmehnula se, poneta oduševljenjem. Časova letenja je plaćao njen suprug Andy, najviši zvanični gradića, iako je iz sveg srca verovao da bi Bog dao čoveku krila da je hteo da on leti. Njen mužić je bio mek kao duša. Na kraju bi uvek bilo po njenu. Od samog početka je uživala u letu. Nije to bila obična radost, već istinsko oduševljenje. Danas je po prvi put uvidela šta čini letenje čudesnim i magičnim. Chuck Thompson, njen instruktor, blago je dodirnuo upravljač pre nego što je pokazao na instrument tablu. Siguran sam da si u pravu, rekao je, ali ne zaboravljaj gde smo i šta radimo. Jel važi, Klodi? Izvini. Nema potrebe za izvinjenjem. Godinama je učio ljude da lete. Voleo je polaznike poput Klodi, one koji rado usvajaju nova znanja. Andy Sanders će možda uskoro dobrano odrešiti kesu. Seneca joj se opet dopadala. Izrazila je želju da kupi istu takvu, samo novu. Reč je o miliončetu dolara. Claudie Sanders nije bila razmažena, ali je upražnjavala nekoliko skupih hobija koje srećni Andy svesrdno finansirao. Čak je voleo baš ovakve dane. Neograničenu vidljivost, bez daška vetra, savršene uslove za učenje. Seneca se ipak ljuljala zbog nervoznog petljenja s komandama. Nema potrebe za nervozom. Letećemo izan 112-ice,
spusti se na 300 metara. Poslušala ga je. Čak se opustio. Avion je ponovo mirno odmicao nebo. Preleteli su preko Renijevog placa za prodaju polovnih automobila i ostavili grad za sobom. Polja su se pružala sa obe strane, drveće je plantilo od jesenjih boja. Senekina krstaša senka je letela preko asfalta. Tamno krilo, nakratko je prešlo preko čoveka mrava, s rancem na leđima. Čovek mrav podigao je glavu i mahao. Čak mu je uzvratio pozdrav, iako je znao da ga onaj na zemlji ne vidi. Prokleto divan dan, kliknula je Klodi, čak se nasmejao. Ostalo im je još 40 sekundi.